Evo vaše bake, opasno je bilo kecilju, znači nešto ćemo pesiti. Da, danas ćemo praviti jednu fenomenalnu puninu pogaču. I nadam se da ćete se svi obradovati u punu receptu i da ćete posle toga ovako kecilina zavezati i praviti bake na pogaču. I normalno onda mi javiti kako mi ta pogača iskava. Za ovu pogaču bit će nam potrebno. Da krenemo od početka. Znači, bit će nam potrebno malo ulje. Zatim, oko 800 g brašna. Pola praška za pecivo, 200 g sira. Zatim, rekli smo, kad je kiselo testo u pitanju, znači mora obavezno jedna kašika šećera. Zatim, 200 ml mlijeka. Jedan jogurt. Jedna kockica kvasca. Onda, treba će nam za odrezgo kad već napravimo ono što je umesimo, malo da posvijemo i susama, onda neizbežna sol i treba će nam 5 jaja. 3 jaja ćemo staviti u testo, jedno će nam trebati za sir i jedno da premešimo. Pa, hajde da krenemo. Najprije ćemo rastvoriti kvasac u malo vatre, mlaku ga mlijeka. Pošto je ovo veliki kvasac, nećemo ceo kvasac, nemamo potrebe. Ostavit ćemo i imamo i za drugi put. Rekli smo malo mlijeka i šećer. Ako je sve škvasac, on će odmah da se rata. Kao i med ovaj. Sad ćemo ubaciti unutra 3 jaja. Jaje ćemo malo izmučiti žicom. Žice nam više neće biti potrebna. Dodat ćemo ostatak mlijeka. Ulje, nemo to u ovo. Oko 50 ml, ali može i manje. Ja malo manje. Jedan jogurt. I malo soli. Dodat ćemo pola našeg brašna. Preko ovog brašna dodat ćemo pola praška za pecivo. I sve ćemo to izjednačiti lepo varijačom. Ćemo srednje tvrdo testo. Dok budemo mogli varijačom, kad ne budemo, idemo rukom.
zatim ćemo i raseći, ne sasvim do kraja, znači od centra pa na vamo. Ćemo sad jednu ružu za ovaj, jer to je potrebno da se namaže uljem, da se ne bi lako zalepio. Eto, znači, jednu ružicu smo napravili i to ćemo staviti sad u sredinu pleha. Ostale će biti slične s tim. To ćemo na sredinu stavljati pijem. Mislim da će ovdje biti malo preglednije. To je to. Malo ćemo staviti opet malo ulja, sasvim nekoliko kapi i s time ćemo sa žumancom, tome ćemo premazati našu pogaču. Sada ćemo ostaviti da malo poraste još, pa ćemo je staviti u toplu rendu na 180 stepeni, 1,40 minuta. Evo, naša pogača se ispekla. Šta da vam kažem, san snova. Da znate samo kako miriše u kuhinji dok se ona pekla. Sjajna je zaista. Ostavit ćemo je da se malo prohladi, pa ćemo je onda izvaditi iz ovoga pleha. Evo, naša pogača se sad ohladila fino. Evo, sad ćemo da je
pogledajte kako je lepa.